Da, živim ovdje do duše, ali sam iz Očeka. Ovdje studiram. A gde ovdje živiš? Ćirpanovoj ulici. A da, onda ne znaš na mesnu zajednicu. Ne znam, to je stvarno. A dobro, da li bi izdvojio neki problem, lokalni problem u Novom Sadu? Parking, kanalizacija. Je li to tamo gdje ti živiš, jel? Da, da. U kom tamo, smislu kanalizacije? Što se tiče parkinga, ono stvarno već znate i sami. Katastrofa je zaista. Što se tiče kanalizacije, nakon padavina, snega, ostaje se neprijatni miris i puno bljuzgavice. To su neke da. Stvari ono, koje sam baš primetio. Da. Živiš u zgradi, tako? Da, da, u zgradi. Jel znaš kako organizuje zgrada, da li ima skupštinu stanara ili... Ima, to znam, da. Gdje se održavaju skupštine? Od skoro sam u toj zgradi, to nisam video do sada, ali s obzirom da je posrednik koga sam u stanu predsjednik skupštine stanara, znam da on bolje računa u svemu tome, sve što se dešava ono, u cijelica, bukvalno, da ne znam nijak čega, ono, kvake na ulaznim vratima, sve se menja, sve se održava, tako da što se toga tiče, to sam zadovoljen, to mi se sviđa, ali evo, ovo su problemi neki koje bi ja rešio. A odakle si ti? Iz Odžaka. Iz Odžaka. Da li znaš mesnu zajednicu u Odžaku i da li znaš koliko ima uopšte mesnih zajednica? U Odžacima ima jedna, da, znam. Jer si ikad bio u mesnih zajednici, podom čega? Pa išao sam ovako iz nekih razloga privatnih tamo, nekih dešavanja. Išao sam čisto tako. Aha. Formalnosti nekih radnika. Jel znaš da li ljudi koriste, za šta koriste mesnu zajednicu u Odžacima? Pa, uglavnom za tako pitanja neke i... Da se informiš. Da se informiš, da, uglavnom. Dobro. Cipu, to je to. Hvala ti. Hvala vam. Vidimo se. Koje biste to probleme ili izdvojili kao najveći, koji je to najveći problem lokalni? Okay. Najveći problem je parking mesta. Mesta je zajednice Žetni trg? Da. Od kada je tako? Moji? Od kada je tako? Pa u zadnjih 5 godina, 6. Jer oni projekti se ranije, sad mislim, rećemo vam sve što treba, boli me briga. Formisanje što, jer to radite u ime mesne zajednice, lokalne samouprave, mislim... Mi smo odruženje. Reću vam ja slobodno sve. Kritički. Mi smo udruženje građana i bavimo se pitanjem lokalne samouprave, učestvovanja građana u lokalnoj samoupravi, pa nas interesuje... Ajde da budem još otvoreniji, da budem... Nažalost, funkcija mesne zajednice koju vi pominjete ne postoji u Žitnom trgu više. To je, nažalost, u zadnjih 10 godina tako. Kako znate da je tako? Tako. Jeste išli tamo, jeste se zagažovali? Jer mesna zajednica nema nikakve inicijative, niti nas informiše, niti saziva, niti obilazi. Mislim... Samo red, da to pita, jeste ikad bili, jeste pokušali neki problem da rešite preko mesne zajednice, jeste možda i bili angažovani u radu mesne zajednice? Pa, Žitni trg, gospodine, nekada je važio za jednu mesnu zajednicu krucijalnu za jednu bitu, to je bilo jako puno angažovano ljudi. Otkad je ovo partijski, bez obzira što su moji ili tvoji tamo, to ne funkcioniše. Iđe bre čovječe, znaš ti ko je sve izabran prošli put? Ili prethodne izbore? A da ti napravim pre 10 godina ko je bio? Da ti napravim pre 30 godina ko je bio? Pre 25, hajde od pokojnog Bašića, pa da idemo do pre 7 godina dok je bio Vukel, su bili stručni, ajde šta sad? Da idemo zajedno u Žitni trg, da sad se renovira. Mislim, mesne zajednice. Da li mislite da možemo raditi sa ljudima koji su trenutno postaju mesne zajednice? Bez dobro, ja sad momentalno da ne bih grešio dušu, ne znam sad ko je. Znam da su izabrani, koliko sam informisan, od 13 ima Žitni trg. Sa neskog 15. Odbornika. 11 naprednjaka i 2 socijaliste ključa. To mi je rekao pre socijalista. S kim je da razgovaram tamo?
aj sad, time, već sad vi hoćete jednom intelektualcu. O čemu da razgovaram s njom? Mislite da nema čemu se razgovaram. A problem ima u lokalu, zar ne? Problema ima. Da, evo, čovjek vam je lepo izdeo krucijalni problem. Dobro. Ovde, da, da bi čovjek parkirao se, vrti se po 2 do 3 sata, ovaj, da se parkira. Bez obzira što imamo ovu, kako zove, nalepnicu i plaćamo. Plaćamo. To je jedan problem. Kako da ga rešimo? Šta mi potreba da rešite taj problem? Šta mislim? Pa inicijativa treba da kreće od mesne zajednice. Ali, nažalost, već 15 godina to niko ne pokreće, to je bilo pokrenuto, to je bilo, ja mi da idejni projekat je bio napravljen između ovih zgrada i tako dalje. Drugi problem, neaktivnost komunalne inspekcije. Vidite na što nam grad liči, sve je izlepljeno ovde, ovo nije mesto. Novi Sad treba da bude grad kulture, je li to slika kulture? Klupe, pršetite vi ovde, tamo. Nisu menjene klupe u zadnjih 10 godina. To su najlepša deo, kako stavio Kovačević ovaj deo tamo. Hajde, zahvaljujući nama peše što smo nabavili ovi ovde klupa. Ma to bi... Ako bi... Zahvaljujući kome su napravljeni klupe? Komšijama. Onda su nam postavili svratište tu, Romi dolaze. Ovde ne možeš da se odmoriš popodne, ima ih na stotine. A niko njih kult... obrazovno ne i vaspitno ne usmerava. Mala deca ovolika puše. Izađu iz tog svratišta, puše, nikom ništa. Recite, da li biste učestvo u rešavanju nekog problema kad bi neko pokrenuo inicijativu od strane građana? Pa u našoj mogućnosti bi. Mi smo, ja sam jako star čovjek, a on je još... Pričao se s gospodinom koji je bio nekad, do pre 15 godina, presti kuću, sajte svih ovih ovih lamela. Ovih cijele lamela? Ne, sve ovi od te. Sve ste vodili? Cijeli zgrad. Da, sad vi, zato kažem, jer vidite šta je suštinsko pitanje, vi se posao obavite vaš posao. Jer pitanje, da ja vas pitam, jer postoje funkcija mesne zajednice? Vi nas pitate. Da. Pa, da je... Objasnite mi, ja sam građanin, polupisu, ne znam ništa, šta je mesna zajednica, ajde, ne, izvinite, šta je mesna zajednica? Evo sad dobro razgovaramo. Meni, izvinite, ne, počeli smo razgovor. Da, da, da. A vi ste pitali, šta je mesna zajednica? Ste definiciju mesna zajednica. Pa znam ja da je ne... Mislim... A mislim da su pre svega mesna zajednica mesta gde se građani mogu okupiti i neposredno odlučiti o stvarima kojih se neposredno tiču. I to mesne zajednice moraju... Izvini, ja vas ne ispitujem, ne kažem da se ne uvredite. To mi. Da se zašto sam pod utiskom mesnih zajednica? Ja sam pre 2 sata. Ili pre 2,5 sata. Zvao mesnu zajednicu, Sremsku Kamenicu. Dobro. Da ih pitan da li su u toku, kad će biti javni uvid, pitanje rešavanja prostornog plana, koji se priprema, koji se nalazi kod Dušana Mijajlovića, direktora, i tako dalje. Ni da će biti. Projekat je završen. Sam na potpisivanju. Oni još nisu u toku. A ko će da onda vrši tu javnu raspravu, učestvuje? A šta kaže zakon? Treba javnu raspravu. I ja pitam, i to su urbaniste, ajde Milutine, moli vas, pokušajte tamo animirati na glavici 5-6 ljudi, pa da dođu i tako da. Eto vam odgovor, šta je mesna zajednica? To je vrlo bitno pitanje. Radi se o potezu od čardaka, aha, pa sve ono gore. Ja vam jedan konkretan primjer. A što vas te interesuje? Ja pitam samo ovo. Konkretno interesuje, ja imam tamo vikendicu, a inače se interesuju građani. Znači, već je godinu dana. I hajde, tako ja malo da im pomažem, pošto imam neke veze tamo. I ja sam otišao i tamo je bilo kao da razgovaramo o problemima koje imamo. Sanja. Ja sam tu sve te probleme koje sam smatrao da su akutni za naš ovaj kraj. Ja sam izneo, kaže ona, jedino što mi je odgovorila, kaže, dobit ćete podzemne kontejnere za smeće. To mi je rekao. A ovo drugo, što sam ja nabrao ništa, preko toga se prešlo i o tome niko nije raspravljao, niti te probleme pokušao da nam reši. To je velika, velika je pasivnost, svuda. Ja ne kažem da je... Ne, mesne zajednice su nekad bile, pa ste vi znati zakon, šta je?
da li sredstva da li imaju sredstva za finansiranje, nema. Ukidanjem sredstava. Da, ne može se da. Ne, o šta je, koji incentiva? Pa jedno vreme građani su mogli da odu u mesnu zajednicu da overe neke dokumenta i nešto. I sad, može. U nekim samo može. Evo, ako budete raspoloženi, dođite u četvrtak i ovečer, znači svako četvrtka se okupljamo u CK i kako kažem, pošto mi planiramo ovim da se bavimo, možete nam ovo, nama znači pričamo s ljudima koji imaju iskustva, da bi znali i mi, kako kažem, jer ipak mi radimo tamo, postojimo tamo, smo već preko 10 godina i imamo, kažem, imamo prostora, imamo prostorije, imamo i neke logističke kapacitete da pokrenemo neke stvari, pa ako, kažem, ako budete u mogućnosti i u raspoloženju, jer ako su partije okupirale mesne zajednice, kao što kažete. A jeste, to je tako, Rode. To je suštinsko pitanje. I sad, partijski kadrovi tamo sad, su i zaposleni. Šta je tu problem? Sad kao intelektualci, jedan, drugi, ili da je uzem bivše ljude koji su mogli, neće niko više da ide tamo. Njega ne interesu, s kim da priča tamo. Naša teza je sledeća, ako god tamo da sedi, mi možemo njih ohrabriti po kakva god je vrsta nameštenja. Dobro, dobro, slažem se ja da se mogu ohrabriti. A da li oni imaju uopšte taj partijski zadatak? Mislim, imaju svoj, ali da se razumemo sve da je, mi kažemo, mesna zajednica. Evo, vidite mesta, ovoga, gde se građani ovoga momka ovde, on svaki dan nešto tu piše i zaustavlja ljude. A ja mi da čestite neke probleme. Znači, šta je, da li to radi? Tako se regalno. Kad bi se mi više okupljali u mesnim zajednicama, pravili inicijative, to što je neku partiji, da neki partijski kader bi pošto njegov privatna stvar. Ne, niste me razumeli. Nisam ja, znam ja da je zakon takav, i tako daj, da. Ali je problem, pa nisam za ovu vlast, ali dok je moja bila vlast, isto je to rada, to je problem. Ja govorim objektivno sada, da nismo je ja napadam ove, razumeš me, ili ove, razumeš. Ima neka dva moja tamo, čujem, po ključu što slušaju, razumeš. I sam morao da glasam, ajde, zbog ti momaka, zbog te omladine, ajde, čekaj, molite dođe glasaj. Kaže, ima naš majemo, ma nisam ja ni za naša dva, ni za onego, da bude bar 5-6 ljudi dobri tamo. Ali da li je... E sad drugo pitanje, šta oni imaju? Koje garancije, vi to dobro znate. Postoji tamo službenik i ona žena tamo. Kad ste bili zadnji put u Žiku Krvu? Oni sad trebamo su zatvoreni. Pa znam, kada ste bili? Pa bili smo... Prije renoviranja ste bili? Pa kada su renovirali? Pa počeli su prije jednom 3-4 mjeseca. Pa ne znam, ali nisu su, ja mislim, nisu... zatvorili su taj sad kuće u restituciji. Neće više tamo biti, bit će nekako biti. I još... Ne znam, niko od građana gde će biti. Pa da. A gde će sad biti? Pa ne znam. Meni je rečeno lično da se renovira i da će biti kao na ovom... A šta će tamo biti? Ne, u Prvoj Vojvođanskoj su trenutno smešteni odbornici, mislim, saveta su tamo i tamo je i referent. I ova sekretarica. Da, referent. Da, voz. Da, referentkinja je tamo. Da, meni je rečeno da... Trenutno su tamo dok ne nađu prostor, trebao bi neki prostor da dobio novi, jer evo, da ne znam šta je. A tamo je bio u onoj maloj zgradici penzionera. Pravo neki klub penzionera. I to je bilo po privatno i oni koji plaćaju i koji to popravljaju i oni su mogli da dođu. U kad ste pomenuli penzioner sam bio kod ovih, imam brasa za vas, pa ste da idemo ono da predamo. Jel znate koju mesnu zajednicu pripadate? Slana Bara. Slana Bara. Jel znate prostorije mesne zajednice, gde se nalaze? Da, da. I sad, u odnosu na to, mi bismo, zanima nas koji su to problemi u vašem kraju, u vašem komšiluku, koje biste vi izdvojili kao ključne? Da, ima nekako, generalno, moj utisak, pošto ja 30 godina živim u tom delu, a odrasla sam u centru grada. Da, sve do mosta je okej, sve preko mosta na Klisi je vrlo slabo. Hoću ući. Ulica, puteva, znači, baš onako, a ima dosta stvari. Da. Šta biste izdvojili kao najveći problem? Najveći problem... Ali pošto sam ja jako vezana za decu, to što je kura dece, koje vrtić ne može da
da primi. Da. Da. Puno deci ima na listi čekanja. Da, da, da. Šta mislite, do koga je rešenje tog problema? Od grada, od, znači, od nekih manjih, znači od mesne zajednice koja bi trebala prva da krene. Da, da. Sa pozivom u pomoć do grada. Da. I jeste se vi ikad angažovali u gradu mesne zajednice? Ja sam kad su moja deca bila mala, da. A tada su išla u školu i prelazila su put koji je, recimo, kad se spustite s mosta, bi izlazili iz mosta. Da. Znači, nekde do Rinski Šančove, Rabac. Da. Tu je bilo povrijeđene, poginule dece, odrasle sve. Da. Tada, u to vreme kad su moje deca išla u svom školu, onda smo jedna mama i ja okrenule prvu akciju u školi, pa pisali petice, pa išli kod gradonačelnika, pa svašta nešto da bi semafor samo uzeli da se tu smanje brzina. Ovo je bukvalno kako se spusti s mosta, znači ono kao auto puta vidite. Niko ne gleda onaj znak škola i takve stvari. I to smo uspele, posle, sad ću vam reći, jedno 7-8. Obijanja vrata, peticija, koje kakvih pisanja, dok na kraju nismo neke videove. Znači, sad ćemo znati u novini i sve. Zar nije dovoljan podatak da godišnje, recimo, tu strada petoro deca? Da. Što je to? Znači, to smo uspeli, to je neko moje angažovanje kad su moja deca bila mala. Sad mislim da bi mlađi ljudi trebali... Koji je po tebi najveći problem u vašem kraju? Pa što nema dovoljno kontejnera u komšiluku i što nema posebnih kontejnera za PVC ambalažu. Tako za recikl ambalažu? Da. Da, kao što ima, ne znam, u centru ima i za pomoć. Da, ali tamo baš nema nigde u tom delu. Pa, to mi je... Jesi možda pokušala neki način da rešiš taj problem da se ne pomoći, ali da li znaš nešto koje pokušala nešto da uradimo? Ne, samo smo komentarisali, ali mislim, nismo se obraćali nikom. Šta misliš, čija je to nadležnost, koja je za to zadužena? Koja je adresa na koju bi se trebalo vratiti? Pa grad, ne znam tačno ko. A kad smo organizovali neke događaje, kad smo organizovali neke događaje, koji je neki forum građana na tu temu, da li možda da je zainteresovano da prisustvuješ tako ono da? Da, zašto da ne? Možete mi reći iz kog ste dela grada? Kod Betanije, kako se zove taj dio grada? To oko sajmište. Da, da, da. Sajmište. Da, mislim, mesne zajednice, znate gde je? Da, znam. Puta Betanije, mislim. A koji je najveći problem u vašem? Kanalizacija. Pravljena je kanalizacija za kuće, sad su napravljene tu zgrade i onda se, kad je ljeti period, kad su pljuskovi, onda se nakuplja, začepljavaju se šahtovi i vraća kanalizaciju, pogotovo u te prizemne stanove u kojim sam ja. Jeste se neko ne žalili? Pa prijavljivali smo, slali su oni, pošalju onaj nekoga da to očepi i to je to opet do sledeće kiše dok se opet nakupi. Jer i Betanija sama je jako puno onaj prlja tu kanalizaciju, verovatno od njih, od pelena, od čega već, šta bacaju, od tu znam imaju. Rešenja koje su neka sistemska, nego samo se rešio posledice? Pa posledice, da, u suštini, da. Koje to mesto, koje mesto zajednice pripadate? Banatić. Banatić. Koji su najveći problemi u vašem kraju? Problemi, da ti budem više, ne znam koji su problemi, nemaju. Pa imate, ne znam, parking? Imamo parking, imamo... Dobro, ovo što se plaća, sad plaćaš ga, ali ima na više mesta, može. Da, neki drugi, mislim, imate neke probleme kao što se tiče, ne znam, ulica, osvetljenje? Nema, to je rešeno pre godinu dana, inače nam je kvart bio katastrofalan. Nije bila ova rasveta po kvartu, a sad je sve osvetljeno. I redovno menjuju, što mi je zabrinjava i čudi. Ozbiljno. Do sad nije, čim jedna pregorena dođe za mene. Tako da, možda zbog dece imamo jako puno dece u kvartu. Mislim, jeste ti išli ikad u mesto zajednicu? Ne.
Ne, pozivaju, ali ne, što da idem, nisam politički angažovan, tako da nisam imao potrebe da idem. A mislim, su mesne zajednice političke? Ma ne, nego mislim za te probleme, nisam ni politički nešto orijentisan, pa da kaže, aj dođi za tu stranku, ovo, ono, treba se glasa, tako da nisam išao na te sastanke. Imam uglavnom predsjednika kućnog savjeta što rešavamo i po ulazima, sve, a uglavnom čini mi se ko to rešava po kvartu, ne znam, malo. Uglavnom je sve u redu ovako što se tiče. Pa, mislim, kada biste imali neki problem koji se tiče ovaj, vaše kraja ili osoba, biste se obratili na mesto. Normalno, normalno. Koji su neki lokalni problemi u Zrenjaninu koji biste vi ovako prvo istakli? U Zrenjaninu? Da. U Zrenjaninu je puno problema, ne mogu da nabrojim. Šta biste prvo? Mesne zajednice, kao prvo, što znam iz iskustva, uglavnom je sve na političkoj bazi. Para nema, znači savet mesne zajednice je uglavnom politički formiran. Okej, okay, ako su dobri ljudi. Nemam ništa protiv toga da se vidimo, ali bude onako. Ne preko veze, nego politički saradnici jedni druge spojevamo tamo, jedan radi, jedan ne radi. To je to. Treba više para. Ja ne znam kako je u Novom Sadu, u Zrenjaninu nema samodoprinosa. Da. Ne znam da li u Novom Sadu ima. Pa ja znam, nema. Mislim da nema, da. Taj samodoprinu što je mesna zajednica. Da, što je pre bilo, da. Kod nas ne funkcioniše ništa. Znači, nama, ono, lokalni problemi su posao narodu. Vidim da vamo i tamo prave igrališta za decu, nešto kao neke ulice. Pred izbore neke ulice malo asfaltiraju. A ja sam bila u Savetu mesne zajednice. Bili ste, i dosta toga sam radila. Imali smo te projekte, ne znam, čišćenje obele BG-a, pošto nam je tu neko naselje romsko, pa se hvatimo svašta. Svašta smo imali od tih projekata. A sad nismo mi baš ljudi tako u toj svesti više. To su ljudi radili, eto, zato što su tu po nekom imenu kao u savetu, a mislim da nam nije baš svest neka. Da sad uzme svako svoje da sređuje, svoje naselje. Ono je bilo super kao medijski propraćeno, kao čistom obalu BG-a. Došli smo nas jedno desetak, 15. Bilo je to lepo, druženje vamo tamo, toga nema tako. To bi bilo super. Znaš, skupe ljudi, reza, ko pre nam obuje, idemo u čistim obalu reke. E, toga fali. Mislim da toga jako fali, generalno svude. To je samo jedan primer. Da. Sad ne znam, ima tu što šta u stilu. Iz kog si dela grada? Telep. Južni Telep. Južni Telep. Znaš koja je mesna zajednica? Južni Telep. Dobro. Koji su glavni problemi u tvojem mestu, mislim, u tom kraju? Pa infrastrukturalne su prirode, zato što se ruše kuće i grade se nove zgrade. Tako da imamo problem s kojim se suočavala Grbavica pre jedno deseta godina, a to je što je potpuno nehumano. Mislim, jako je teško zapravo živeti tamo, super je u samom stanu zato što ima dosta prirode okolo, ali na ulicama je prašina i baš je teško, da, i buka je, jako. A jeste, mislim, ste pokušavali nešto da, si pokušala možda ti lično da se uključiš u rešavanje? Pa ne, zato što mi je i rešavanje problema unutar zgrade dovoljan ovako problem na sve probleme koje imam u životu, tako da, mislim, tako širu okolinu još nisam uključivala u svoje planove uopšte, niti sam razmišljala o tome na koji način to mogu da rešim, što je najstrašnije, uopšte ni nemam neku nadu oko toga da to može da se reši, znaš, jer ja imam osjećaj da tu ono, mislim, ne znam ni kako bih ti to opisala, to je nešto što je krenulo i samo se ono kotrlja, razumeš, svi prodaju svoje kuće, uzimaju, onda su investitori, oni koji su nadležni za to, da tu nema, znaš, neke uticaja. Da, da. Ali, mislim, da ima neki ljudi koji su se nešto pokušavali na određen način da deluju ili misliš da je tako to? Ne znam, jer sam ja sam odande, inače, ja sam godinama živjela na Limanu posle, znaš, jednom skoro 10 godina i sad sam se vratila tamo, tako da nemam pojma da li je iko išto pokušavao, ali ja ne vidim bilo kakav vid organizovanja tamo, sem kad se glasa u mesnoj zajednici, nikakve aktivnosti, mislim, znaš, ne vidim da je živa zajednica, da se išto dešava, sem u zgradi, jel, ponavljam. A kako u zgradi?
Pa imamo sada te firmu koja je umjesto skupštine stanara, imamo profesionalnog upravnika zgrade. I to, mislim, uprko s mojim očekivanjima za sada funkcioniše, iako nas postiču na, na to drukanje, jel, ljudi koji imaju više stanara u stanovima nego što je prijavljeno. Mislim, u tom smislu atmosfera baš i nije ono najsjajnija. Mislim, ja sam živala u Kulama na Limanu, tamo je ono potpuni divni zapad i radiš ono što hoćeš. Mislim, ono, otprilike je potpuno drugačije, ovo je mala zgrada i ima dosta kontrole s jedne strane, a s druge strane